I pozdrav svima, dobrodošli u još jedan klip. Kao što vidite danas, znači nema nikakvog gameplaya ili tako nešto. Jedan kratki update na ovom kanalu, a to jest da ja ne mogu do kraja mjeseca mnogo snimati. Stvarno, znači ljudi, izvinite jer mi je komp, znači, očajan. Ali uskoro dobijem nov komp, tako da će biti dobre igre i tako dalje, i novi mikrofon i sve to, tako da ću se mnogo bolje čuti. Drugi update je, to jest što sam htio reći je da smo prešli otprilike u jedan dan 20 suba, 15, tako nešto, i 60 pregleda na uvodnom klipu. Hvala vam puno i za to, i idemo na 50 suba. I treća stvar je za Minecraft video. Pre svega lagovalo mi je previše, znači nisam mogao bukvalno ja da igram, a kamoli da snimam. Kao što sam rekao, komp mi je očajan i eto, čisto da ne bude da lažem, ostavit ću sliku specifikacija da ne bi bilo da lažem. I to je bilo to za ovaj neki kratki update, nadam se da ste uživali. Potrudit ću se da izbacim ovako neki tutorial ili slično, pošto mi tu jedino ne laga. I to je bilo to, ljudi. Hvala vam što ste gledali ovaj update i vidimo se u sljedećem klipu.